Здраво сте, ба люди, добро дошли у нову епизоду Майнкрафта. Данас ћемо играти мини игре. У овој епизоди ћемо играти игру која се зове Bed Wars. Не, Survival Games. So, играт ћемо за тимове. Само да сачекамо да меч почне. И можемо да рокамо. Ха-ха, не смешно. Као што видите, има паркур овде. Који је тежак мало, не много тежак, але јесте. Нако. You are going down, Chubby. Шалце, шалце. Sad će da počne, ne bez. Da ste vi. O redu, odradit ćemo tri partije. Da, odradit ćemo tri partije i... Sada. Evo, počinjemo. Za 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Srećna nova godina! Sad se. Otvaramo chest, uzimamo sve što nije potrebno. Ne. Brzo. Imamo leba, imamo mnogo malo stvari. Trci! Idemo odavde. Deathmatch će početi za nekoliko minuta ili ti sekundi. Nisam dobro ugledan u sat, samo da znate. Sad to piše. No, nemam pojma kakav je to jezik, na engleski naravno, ali kako god, nema to ništa interesantno, gubim si vreme samo ovako, a evo ga, to, moje, imamo ovo, pečurka, meso, krompir, pečeni krompir je bolje, i to, šta god da je to. Idemo dalje, idemo na put, hehehe, dobro, previše glas je ovo, idemo dalje, ovamo ima mnogo kovčega, i ovde, tvori se sa zeme, hvala mnogo, hvala, oh, thank you, gdje su strele? Mislim sad da ih imam. Sekirica i ovo. Tako. Samo, to bi što to bolje. Da uznamo još. Ovo. Jedan malo pa će posjeti deathmatch. Ili ti match smrti. Da nađemo još 10 kopija. A da kao što sam rekao, imamo ovamo. Krompir, pečurka. Nije uopšte, ove stvari nisu uopšte bitne. Au. Vi! Tantar sos. Epa, dobro. Odgledat ćemo ljude. Ljudi moji, izgubio sam ovu rundu, tako da vidimo se u sljedećoj partiji. I evo nas, pripremamo se za drugu partiju. Ponovo se treba skupi igrači. I tako to. Ja sam samo izašao iz Spectator mod, pa sam... Redlo na drugi meč. I meni već ovaj parkour ide dobro. I imam samo... Da mi se XP smanjuje? Kako to? A to znači... Aha, to znači da će početi vrlo uskoro. Šta je ovo? Vodica i most. Okej, počinjemo. Evo ga, kovčeg.
Sí, vos te llevo a deportarte. Ya son supremos. Andando los TV. Y... ¡Crechemos! Conchén. Se quiera, Rana. XP. Diamant. Rana. Todo. Ya se me escupió. Taco da. Y damos un tercer partido. Next match. Teams. Ove zadnja partija. I ako da pobedimo ovu partiju, onda nemam pojma šta će se desiti, onda ću nemam pojma. Dobro, parkour. Au. O redu. Amo malo područje. Inače, malo sam bolestan, tako da... Evo, sad ćemo da počnemo. Krećemo! Otvoriti, uzeti ovo. XP, lupaju pod! Treći. Tako da to te... Tako da ovo trebalo da bude... Da... Ništa redu... Ljudi... Ne... Ništa... Da bi se trebalo da se obradio... Da krećem, nema nigde krećem... Au... Čekaj, kako trebalo da bude kakvi? Zašto prvi? Da sam vidio to je niko rekao... U redu. Pardon. Au. Opet ću da izgubim. Gotovo. Poštovali smo me. Dobri ljudi. Idemo u bitku. Tantarzo. Ove me pa brane. Meč smrti počinje za 3 minuta. Evo ga kopčen. Kopče. Jabuka, luk,
Ulter i Steel, XP, Sekirica, opet Sekirica, taj, to i Amers. Čekaj, daj se malo XP, malo hvala mi, i koja je ovo, hvali, a to je ovo slik. Dao sam mu XP, i ja imam malo, imam Sekiricu, gledan sam već. Idemo napred, airdrop spawn. U redu. Non stop gladni, zato što non stop trči. To ja ću gledati ista fora sa... Uaj. Wow. Oh. He. Ale moj tim. Da vidimo da li imamo ovdje neki kovčeg. Sigurno da imamo ovdje negdje. Ovdje. Evo ga ljudi moji. Prokleta mreža. Sada su. Evo ga. Tortica. Dobro. Strele. Super. Meso. Kaciga. Sekirica. Pardon. Kaciga i Kranije. Tako da. Uzet ćemo ovo. Staviti ga na glavu. Luk ovdje. Evo ga. Match? Ne. Your team has won the match. Pobedili smo! To! Inače, ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!